Pitao sam skoro čije ovo i šta ćemo s ovim. Ovde Alfred Hitchcock može da snima filmove strave i užasa. Da li možemo da se probijemo? Evo, gledajte. Da li je nečija noga ovde kročila? Koliko smo to bogati da možemo da bacamo? Ovde je nekad bila bolnica. Ovde je nekad bila biblioteka. Interesantna kafana, čije je ovo sad? Čak se i šolju zaboravili. A ovde su ovi koji imaju lovu nešto uradili. Biblioteka. Evo još jedno odeljenje. Bio sam mali, ne sećam se ko je ovo. Možda sam se tu baš rodio. Ništa nije čudno. Pogledajte tamo neko skladište. Tu je neko nešto crtao pa stavio. A ovde, Boga mi, ni hrabri ne smije da uću. Bivši zakupac biblioteke imao lepu ideju da ovo bude bašta. Ovde fontana. Ovde klupe za goste koji čekaju. Katanac. Dva katanca. Nemoj da izađe nešto od tuda. Šta li ima unutra? Evo je bolnica s druge strane.